Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da pokušamo da zapalimo gumu, znači da dimi. Da je zapalimo, znači ono, koliko može, bemli ga. Dokle može skuter da izdrži. Znači na nasad. Evo ga taj skuter. Upaljen je, ne znam da li čujete. I sad tu padala kiša, brate, ili redko gde ima suv asfalt. Nećemo na mokro, to nije fora. Nije fora na mokro, znači šplajf i bicikla. Ali, sad ćemo probamo da ima mala, dva kvadrata ima suv asfalt, sad ćemo tu da probamo da je zapalimo. Ništa, odustajem. Hvala što ste gledali, vidimo se na ovom klipu. Ćao.